Knjeginja Jelisaveta Karađorđević ćerka je kneza Pavla Karađorđevića i knjeginje Olge od Grčke i Danske. Rođena je 7. aprila. Rođeni brat joj je knez Aleksandar Karađorđević, a u srodstvu je sa španskom kraljicom Sofijom i Charlesom, princom od Velsa. Iz braka sa Howardom Oksenbergom ima dve ćerke, Katarinu i Kristinu. Knjegina Jelisaveta Karađorđević školovala se u Južnoj Africi, Velikoj Britaniji i Švajcarskoj, a studirala je istoriju lepih umetnosti u Parizu. Govori engleski, francuski, španski, italijanski i srpski jezik, a državljanka je Srbije. Na izborima 2004. bila je kandidat za predsednika Srbije. Živi u Beogradu. Veliku ulogu imala je u prenosu posmrtnih ostataka kneza Pavla iz Amerike u Srbiju. Pitanje za vas, kako se zove Jelisavetina ćerka koja je glumela u kultnoj seriji Dinastija? Katarina Oksenberg. Katarina, tako je. Čestitamo. Čestitamo, nagrada je vaša. A princezi Jelisaveti, čestitamo rođendan, dobrodošli. Mnogo hvala. Evo, jedna torta, nadam se da je kraljevska. A stiže iz Moskve hotela. Direktno iz Moskve, direktno iz sigurno. Hvala. Princezo Jelisaveta, uz ove lepe čestitke i zahvalno što ste izdvojili vreme danas da budete naš gost, volio bih da popričamo malo o toj vašoj velikoj energiji poslednjih godina. Skoro da sve znamo o vama, ali tolika energija da učinite to, da prenesete posmrtne ostatke vašeg oca, da ga rehabilitujete, a i sve ostale članove kraljevske porodice i da oni počivaju tamo gde treba, na jednom mestu gde su odredili na Oplencu, zaista je vredno pažnje. Pa to, tamo i pripadaju. Ali ja se slažem sa Milicom, bez pozitivne energije ne možemo ništa. Vi ste ovu nauku, nauka ličnog prosperiteta, prošli 250 puta u životu, čini mi se, ili tako? Kao moje godine 250 puta. To se slažem. Nisam ja mislio na godine, nego na situacije. Rođeni ste u Srbiji, je li tako? Blagovest. Na Blagovest, da. A onda otišli... Tada sam bila jako popularno dete i kao prvo žensko dete, dok meni nisu oterali. I onda ste stigli u Afriku, to južno? Svuda, kao ciganka sam svuda živela i sada ponovo... Ovde u Srbiji. A ovo su sada slike koje naši gledalci, a ljudi u Srbiji nisu imali prilike da vide i zaslugom fondacije Milan Đoković, one su prikazane nedavno kada je prikazan i film o prenosu mošti kneza Pavla. Fenomenalan film su, zahvaljujući njemu i njegove akademije, i Akademiji Milana Đokovića. I fondaciji Milan Đoković. Dušan je sin Milana Đokovića i Divne Đoković, čuvenih umetnika naših, fantastičnih. I ovo je bio veliki potez da se napravi ovaj film i da se prikaže. Pa jeste, evo, fondacija Milan Đoković i Akademija umetnosti imali su u poslednjih 15 dana, mogu da kažem dva, verovatno do sada sigurno najveće događaje na kojima su radili. To je bila premijera, ako mogu tako da kažem, ovog dokumentarnog filma o prenosu zemnih ostataka, a drugo je izdanje knjige Milana Đokovića o Branislavu Nušiću. Malo pre ste pomenuli Jelisaveti koliko je mnogo i šta je sve uradila na ovom događaju. Međutim, moramo samo da se malo vratimo unazad, to je mnogo godina koje je ona tome posvetila. Prvo je trebalo rehabilitovati kneza Pavla, zatim sve članove njihove porodice, pa potom je moglo da dođe i do prenosa zemnih ostataka. Bila je jedna mala greška ne iz Sjedinjenih Država, nego i Švajcarske. Oni su bili sahranjeni u Švajcarskoj i odatle su preneseni u Beograd. Da, film praktično i objavljen od tog trenutka kreće. S tim što je u filmu ne samo su prikazani događaji koji su trajali 4 dana, znači od Švajcarske do Oplenca, nego je u filmu prikazano, to je pokušano, pokušali smo da prikažemo i životni put knežev od njegovog rođenja pa do onog dana kada više nije bio oko nas i sa nama i, nažalost, kada se za života nije vratio u svoju Srbiju, ali eto, vraćenje. I to je jedan veliki, veliki događaj. Princezo, je li vam srce sad na mesto? Je li vaša misija je
urodila plodom i zahvaljujući i nekim ljudima dobrih namera. Nije to lako bilo. Nije uopće bilo lako. Ja već radim, ja mislim, mora biti 20 godina. To je bio moja velika želja. I ja sam bila okružena najboljim ljudima i tako smo uspeli. Ali to je svi okupno, mi smo to uradili. To je divna priča. Milane, fondacija Milan... Dušane. Pričamo o vašem ocu Milanu. Napravio je jednu izvanrednu knjigu. Neki tvrde da je to roman. Prvi put je objavljen... 64. godine, tako ima skoro 50 godina. To izdanje naravno nestalo, eto, bio sam na taj način. A vi ste obnovili sada. Izdanje i promocija će biti kada? Pa promocija je bila u Muzeju Narodnog pozorišta pre tih 15-ak dana. Međutim, evo, upravo juče je počeli su dani Nušića u Smederevu. Znači, dolaze vremena kada se Nušić pominje, iduće godine je 140 godina njegovog rođenja. Uostalom, Nušića ne treba pominjati. Nušić je stalno među nama. Mi smo svi vrlo blizu Nušiću i eto, to je nešto što na neki način može ne samo da razgali gledaoce njegovih drama, nego može sve nas da poduči i pouči kako da se u životu i ponašamo i kako da gledamo i oko sebe i na svoju istoriju i na svoju budućnost. Veliki, veliki učitelj je Branislav Nušić i drago mi je da postoji ova knjiga, da sada može i da se nabavi, da mogu mladi ljudi da je pročitaju i eto, nadam se, uvek treba učiti u životu. Nikad se sve ne zna. Samo učimo. Zato ja i volim i ponosan sam što sam doveo do toga da postoji Akademija umetnosti u Beogradu, što obrazujemo mlade, talentovane umetnike. I eto, veliko mi je zadovoljstvo bilo Hadži Đurić, koji je predstavio svoj film pre nepunih pola sata, pre dve godine je diplomirao na Akademiji umetnosti. I ostao je, on se sada bavi i nastavom na Akademiji umetnosti. Znači, ne samo da obrazujemo mlade ljude, da rade svoj posao profesionalno, nego neka ostanu i u školi neka i dalje pomažu sada sledećim mladim generacijama. Princeza, li vi imate to iskustvo da ovi muškarci kad uzmu mikrofon ne puštaju i tako dame teško dolaze do reči? Ne, on ima šta da prodaje. To je znači ta priča. Mnoge devojčice sada uživaju i prosto ne veruju da gledaju jednu princezu. A šta bi jedna princeza mogla da im poruči? Jedna ili vaša? Naša princeza. Da, dobro. Mladim princezama koje rastu. Evo, ja nosim srce danas da vratim ljubav svima koji mi su pružili taj ljubav kad sam ja bila mala ovde u Srbiji. Hoćete reći? Ako su još živi. Srce je najvažnije i treba srce nositi, a onda će sve u životu biti kako treba. Ako je pravo srce, jeste. Hvala lepo. A od muzike volite li naš folklor? Mnogo volim. Naravno, pošto ste Srpkinje, opredelili ste se da živite u Srbiji. Ja sam to slušala kad sam živala na inostranstvo, znajući da ne mogu nikada da se vratim i da slušam našu muziku. Ma vi ste mislili da ne možete, ali evo šta se dogodilo. Čudo. Hvala vam mnogo što ste danas došli. Srećan rođendan još jednom. Hvala, hvala, hvala. I pozdravite sve vaše. A sada gledamo Igre iz Šumadije. Hvala.